Već pri prvim bolovima u grlu mnogi će reći i često čujemo: uzeću jednu ili dve pilule antibiotika, imam kod kuće. Da je to loša odluka, posebno kada je reč o virusnim infekcijama na koje ti lekovi i ne utiču, upozoravaju lekari. Tek po dolasku kod lekara, znači, mi kažemo da li treba antibiotik ili ne treba. Inače, upotreba antibiotika ne treba, znači sam pacijent to ne treba da radi, jer samim tim, znači, sledeći put kad se radi o pravoj bakterijskoj infekciji, taj antibiotik više neće da deluje. Kod nas, u našem mentalitetu je vrlo često zloupotreba antibiotika, tako da nemojte da uzimate antibiotike na svoju ruku. Zato i ne mogu da se kupe u apoteci bez recepta, ali kada ih lekar prepiše, ne bi trebalo ni da ih imamo kod kuće posle terapije, jer ne bi trebalo da nam ostane ni jedna pilula leka. Naši pacijenti, čim bude malo bolje, oni, znači, posle 2-3 dana upotrebe antibiotika završe terapiju. To je pogrešno, jer taj antibiotik opet neće, postavimo rezistentni na njega. Znači, pravilo je da treba, kad se krene sa antibiotikom, antibiotik da se popije do kraja. Znači, cela kutija. Nije bez razloga kutija ono što je propisano. Zbog upotrebe antibiotika dolazi do narušavanja crevne flore. I probiotik, znači, je ono što štiti crevnu floru, a naročito nas štiti od klostridija. Znači, prekomerna upotreba antibiotika može da dovede do klostridije i drugih crevnih infekcija koje su gore nego, znači, respiratorne infekcije. Zato je, naglašavaju lekari, uz terapiju antibioticima neophodan i probiotik.